26. decembra za mališane Upskog vrtića izvedena je novogodišnja predstava u kojoj su učestvovali glumci amaterskog pozorišta Raša Plaović. Grupa koju čine Aca, Voja, Vlada, Zoka, Nemanja i ja smo se iskupili, spremili predstavicu za decu, čekamo Deda Mraza. I evo sad smo igrali za decu predškolske ustanove UP, igramo je posle za decu radnika Đunisa, za decu koja su u hraniteljskim porodicama i za decu ometenu u razvoju. Iz Murgaša nam dolazi 14 dece i sutra smo u Kaleniću u 9, u Radljevu u 10, u Radljevu u 12 i tako lepo se provodimo, igramo, pevamo. Malo me Mile i Žile nerviraju, ali popravit će se do kraja. Gledamo dakle čitaš je. Mile? Ajde, reci nešto. Reci ti nešto. Šta si mi to dala? Tekst, ajde, reci ti nešto, Mile. Ja sam bio dobar. Ja sam bio dobar i ovo je predstava koju su radili glumci pozorišta Raša Plaović, ali uz maksimalnu podršku ustanove za kulturu i sport, i Mira je sve rekla i ja više nemam ništa da kažem, a Vojine dajte da priča. Neho, mora Žile da kaže, kaže Žile. Ja sam bio dobaj. Jeste, i ti aktor, ne je ti po kukujuzu. To je bio japsus. Japsus, jeste. Na sve do sada izrečeno, Deda Mraz je ipak bio u pravu kada je rekao sledeće. Žao mi je što sam im dao poklone. Neće dobiti u sledeće. Mile i Žile. Da. Nisu bili dobri. Nisu, ne valja ništa. U celoj priči nijotku da se pojavi i Nemanja Jovanović sa ovom vrlo čudnom izjavom. Pravo zadovoljstvo je raditi sa ovakvim glumcima. Srećna nova godina!